Kad ste smislili i kako ste smislili da ćete baš bećarci da sakupljate? Joj, pa to je bilo davno, ja sam imala 17 godina, kao srednjoškolka, nekako sam se zainteresovala. To je par godina kasnije, to je pre nego što sam se udala, ali otprilike tako. Par godina kasnije, ne znam, znate šta, ja potičem iz sremskog sela Buđanovaca, verovatno imam u genima nešto što se toga tiče. Ta pesma se negovala na ovim prostorima i ja sam i kao dete slušala, najviše na svadbama. I ja sam mogla da zapamtim bećarac, recimo dođem kući i zapišem ga u originalu onako kako je on pevan. A ste smeli roditeljima da otpevate? A nismo, znate kako je to bilo. Kod nas u kući se nije ni pevalo, nije to ono bilo, u nekim kućama recimo o slavama je bilo ili o svinjokolju, pa se pevaju jastavske pesme i bećarci, to kod nas nije bilo. I preko radio sam slušala, ali najčešće su se čuli slavonski bećarci i poskočice. Ja sam u stvari njih prve i nekako zavoljala. Valjda zato što su tako vesele, neobične, razdragane, sušta suprotnost meni, jer ja sam bila jako stidljiva i povučena. I kad sam te 78. godine u leto, na letnjem raspustu, pitala moje komšinice, ujine koje su sedele na ulici, znate vi bećarce, oni kaže, ju, otkud ti da se zainteresuješ za to, pa znaš kako ta pesma se peva sad kod nas samo u svatovima, to se retko čuje, preko ja bih volao to da zabeležim, to je naše, iz našeg naroda, to je naše staro. Ako ne smeš mala ponuditi, samo kaži, ja ću zatražiti. Misli Nana da ja spavam sama, u sobicu puštam po trojicu. I onda sam ja tako parčiće papira uzimala i pisala i zaista sakupila sam veliki broj, međutim niko to nije znao. Ja sam to krila, ne zato što sam se nekoga plašila, nego zato što sam bila stidljiva. Ali sam u tim svojim sveskama zabeležila preko 2000. I kada sam ostala bez posla, silom prilika, jel da, kao sad što se dešava mnogima, ja sam uzela da prekucam rukopis koji imam, tu je bilo nešto preko 2200 bećaraca i poskočica i muž naišao i kaže, šta to kucaš, preko ću da prekucam ovo da mi ne stoji u sveskama, kaže, zašto ti to ne bi objavila, šta da objavim, pa bećarce, svašta, to da objavim, pa neko će prvo misliti kakva je ta osoba koja objavljuje bećarce, jer mi obično imamo pogrešan utisak o tome da neko ko voli ili peva bećarce neka problematična osoba ili pijanac ili šta ja znam. Međutim, to nije tako, reći vam kasnije i malo sam i proučavala pa sam došla i do nekih zaključaka i kažu, pa probaj ti to nekom da ponudiš, jore, pa koga to sad interesuje, gde čuješ bećarac, vidiš da nema ni u medijima, je stvarno tako jedino po svadbama su se mogli čuti, po kafanama verovatno, ali mi ne zalazim u kafane, tako da ja nisam nigde više mogla nigde ih čujem. Međutim, ja nekako skupim hrabrost i ponudim Srpskoj čitaonici u Irigu rukopis, joj kažem, ja 19 godina sakupljam bećarci, imam preko 2200, da li biste vi bili zainteresovani da to objavite? Direktorica se oduševila, kaže, Bože, pa to niko sad ne radi, još žena i još tako mlada žena. Ali smo se, ja i moja braća, naskidali devojački gaće. Ja bi svoje sve dukate dala da zakrpim što sam poderala. A rekli ste da ćete mi pričati priču ko su ljudi koji pevaju i koji slušaju bećarci? Pa sad ovako, o bećarima postoje dve varijante, to se ide iz krajnosti u krajnost. Reč bećar je turskog porekla, kaže se bećar i znači neoženjen čovek. A postoji još jedna verzija, bikar, to je persijska reč koja označava čoveka bez posla. I sad se smatra da su bećari ljudi razuzdani, pijanice, ljudi koji otimaju tuđe žene, raspi kuće i tako to. Međutim, ja sam našao podatak da su bećari bili u stvari telesna garda. Učestvovali su u Prvom srpskom ustanku. To je istina. To je istina. Znači nije ovo, samo ovo što sam našla isto u knjizi Mladena Leskovca, on je proučavao bećarac, a i ono što sam ja lično saznala, znači bili su i borci. A po drugoj verziji, to su ljudi koji su veseli, koje društvo rado prima, koji umeju da razvesele, nasmeju društvo, koji su duhoviti.
Znači, ne mora ići baš ono, kad kaže neko bećar, da je to loš čovjek ili da je raspi kuća. Ima i takvih, ali ima i ovako dobrih ljudi i, kažem, ima i ratnika. Sve krvica debela pa mala, da Bog da je snaja raščupala. Mi smo su osu doveli iz Bačke, na Ularu, kokobilu staru. To je zaista lepo funkcionisalo i eto, kažem, baš smo prošli dosta, dosta toga i vidim da ta pesma i dalje živi, što mi je krajnji cilj. Znači, da pokažem da ta pesma živi i traje, tu su naši koreni, ona treba da poveže pretke i potomke i ja ću se truditi svim silama, bez obzira na sve teškoće na koje nalazim u ovom poslu, da je sačuvam od zaborava. Curo moja, ala ti je tesna, ala ti je tesna, rukavica desna. Lolo moja, ala ti je mali, ala i mali šeširić na glavi.